Nedosanjano nikad. Mi nismo bili ljubavnici pored reke i nikad se nismo uhvatili za ruke. Ne, nisam osetila tvoj poljubac u čelo i nisam ti napisala ni jednu pesmu o zrnu nade. Sreća je prolazna stvar, neuhvatljiva za nas neuke koji nemamo veštinju hvatanja mira, ali mir nam je potreban. Mi nismo bili buntovnici ove ravnice sa zapadne i istočne strane, crtajući teške boje koje su krasile živote naših majki. Ti si pričao jekavski o Bogu, umetnosti, kako sam lijepa, slatkoriječivim pogledom na izmaku leta, a ja sam ekavicom pevala o vitezu široke duše koji je hrabar i odvažan poput Lancelota. Nikada se zaista nismo dodirnuli usnama ni osetili jedno drugo kada su se oči rasanile. Razumeli smo se često, ali se i nismo razumeli. Ljubav je stajala na najvišoj tački u šumi, koja je zaklanjala dvojinu mogućnosti bivstva. U jednom trenu sam žurno nastavila svojim putem, ostavljajući te na klupi snova, gde si razapet između prvog i drugog sebe maštao o nedosanjanom nikad.